komunalac je u gimnaziju. Pitaću šta je, nadam se da nije trešnja. Evo, pogledajte. Evo, starila moja škola. Čeka oporavak. Evo ih. Kako se zove ovo drvo, momci? Javor. Ovo javor je zelen bore. Idu momci. I sade na piš teren pršuk. Tako kaže Ilija. Teren sa veštačkom travom kod tehničke škole.